funkciji 23 godine. Opstati uprkos promenama koje život nosi i uvek pronaći izlaz. To nije ni malo lako. Naksi radio može se nazvati i načinom života. Opusti se i uživaj, slogan je koji vlasnica Maja Raković često ističe, ali i živi zajedno sa zaposlenima voleći svoj posao. Ja zaista mislim da je to na Naksiju zaštitni znak, znači jedna ljubav prema radiju, ljubav prema poslu. Ja mislim da je to i dovelo do svih uspeha koje imamo, a vidite koliko imamo prijatelja. Znači mi smo jedan srećan radio sa mnogo prijatelja i onako u ovu digitalnu eru zaista smo ušli pa u korak sa svim svetskim radiostanicama. Naksi nije samo jedna radiostanica, ona je brend koja ne samo govori o beogradskoj radiostanici, već i o Naksi Nacionalu sa 21 radiostanicom, Naksi Digitalu gde birate šta želite, Naksi kamerama, Naksi portalom. Nekada su nagrade za najbolju pesmu bile stvar prestiža i kvaliteta. Danas jedino Naksi radio podržava i održava ovu tradiciju. Naksi je znak i za najveću nagradu koja postoji, znači nagrada za najbolju pesmu. To je jedina radijska nagrada, a eto, mislim da smo ovu godinu lepo krenuli sa jednom divnom nagradom koju smo dobili, to je za stvaratelja Soleća. Tako da, eto, očekujem da u sledećoj godini bude još nagrada i još novih radiostanica. Proslave Naksi radija dugo se pamte i prepričavaju u regionu. Međutim, kao i svaka ljubav, i ova radijska ljubav prolazila je kroz različite izazove. 23 godine negde držimo jedan tempo koji nije jednostavno držati, a to je da budemo najslušaniji radio u Beogradu i da negde naš format bude stvarno jedna svetska priča. Ja mogu samo da govorim o nekim trenucima koji su bili teški, nekih borbi velikih, ali sve te stvari se nekako zaborave. Ostanu one najlepše, praktično ovakve magične noći kojih je bilo 23. Dakle, ostanu samo u sećanju najbolji ljudi, najlepše vremena, mladost. Eto, jednostavno, zaborave se sve prepreke. Uz muziku Naksi radija nastavljamo da pronalazimo svoj izlaz, ili pak izlaz. Neka njihov rad bude primer da u snove treba verovati, vredno raditi i oni će se ostvariti, a izlaz će se pojaviti.